Dobar dan svima, nadam se da se čujemo. Ja bih da vam poželim dobrodošlicu na današnji panel. To je drugi po redu panel u okviru projekta Play with Dad, a ovaj današnji smo nazvali Igraj se s tatom, kako da zajedno preokrenemo igru. Play with Dad je projekat koji AFA sprovodi u okviru šireg projekta preraspodela neplaćenog rada, to je rodno odgovorno upravljanje, a koji vodi Agencija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena UN Women Srbija, u saradnji sa koordinacionim telom za rodnu ravnopravnost, a uz finansijsku podršku Britanske ambasade i vlade Ujedinjenog kraljevstva. Pre nego što pređemo na današnje teme i na diskusiju, ja bih voljela da nam se Lidija Vujčić ispred UN Women obrati, da nam da kratak uvod o ovom projektu, o istraživanju koje su oni spravili pre samog početka projekta i da čujemo možda od nje i neke primere dobre prakse i zašto je ova tema važna i slično. Izvolite, Lidija. Da, hvala Valentina, hvala što ste me pozvali, naravno, i pozdrav svim učesnicima i učesnicama. Vi ste dali jedan kratak uvod, pa samo da kažem da tačno je ovaj projekat koji zajednički radimo sa koordinacionim telom za rodnu ravnopravnost i uz podršku vlade Ujedinjenog kraljevstva i on se zove rodno odgovorno upravljanje i praktično i u tom sektoru upravljanja mi smo prepoznali jedan deo koji smatramo da je nepravedno zapostavljen, a mi to zovemo stara nova tema, to je u stvari preraspodela neplaćenog posla, odnosno neplaćeni poslovi, kako to izgleda i koliki je to teret za žene. Zašto sam rekla stara nova? Zato što je to neka tema koju mislim da svako živi može da kaže nešto, pa jeste, eto ja kuvam perem, znači posebno znaju žene o tome, ali i muškarci, jer i muškarci se takođe bave neplaćenim poslovima i u okviru domaćinstva i okućnice i šire, ali su ti poslovi nekako drugačiji nego poslovi kojima se bave žene, a žene najveći deo vremena i nekako je neka rodna uloga tako postavljena koja je vrlo stereotipna, jeste da se žene bave poslovima staranja. Kad pričamo o staranjima, to znači poslovi staranja oko sopstvene dece, staranje oko domaćinstva, znači staranje o zavisnim ili starijim ili drugim članovima porodice i tu se muškarci malo manje, gotovo vrlo malo uključuju i negde smo prepoznali kroz različite istraživanja koje je prethodilo ovoj našoj prvoj analizi, a o kome ću malo kasnije reći, da je taj neki vremenski okvir koje žene provode u takvim tipovima poslova negde do čak 4 do 5 sati i negde 4 puta više čak od muškaraca. Muškarci se bave nekim drugim tipovima poslova, tipa popravke po kući, donošenjem, transportom, pribavljanjem ostalih nekih namirnica ili naravno nekim težim poslovima kada su u pitanju domaćinstva, gazdinstva, ruralne sredine i tako dalje. Kako smo došli do toga da žene nekako nikako da spuste tu satnicu u smislu staranja oko dece i drugih članova porodice i koliko će u stvari to uticati i utiče već sada na neku ekonomsku nezavisnost, položaj žena na tržištu, aktivacija žena na tržištu, ali naravno i prisutnost žena u svim mogućim drugim sektorima kao što je socijalna, kulturna, politički i u krajnjem slučaju nešto što vi kažete vremena za sebe da imamo i nešto što može da doprinese nekom boljem kvalitetu života i jeste neka tema kojom se ovaj projekat bavi, a mi želimo i hvala vam i na ovim panelima da počnemo malo da pričamo o tome, jer mislim da ćemo se svi složiti da su ti neki neplaćeni poslovi staranja nešto što se podrazumeva, znači da je posao žene, ali je pritom nepriznat, neprepoznat, vrlo često nevrednovan i nemamo pojma, bar evo do sada nismo imali pojma koliko to stvarno košta i zajednicu, društvo, koliko je to neki doprinos u krajnjem slučaju društvu, a koliko to košta i neki kućni budžet i pojedince i pojedinke. Tako da smo kroz analizu o novčanoj vrednosti neplaćenog rada u oblasti staranja u Republici Srbiji, koja je prva takve vrste, i evo da se pohvalimo malo po našim saznanjima i druga u svetu, prva je urađena u Meksiku, pa eto, nadamo se da će i negde ostale zemlje, pošto čini nam se da se sad pokazuje jedno veliko interesovanje za ovu temu i u regionu i šire, da krenu tim putevima, da malo vide šta to zaista znači. Došli smo do nekih veoma značajnih podataka, o tome ćemo malo pričati, ali da ne bih sad previše dužila o samom projektu, pitanje je bilo zašto je ova tema važna, možda iz nekog ugla ekonomskog osnaživanja i prisustva žene na tržištu ili u kompanijama ili negde u smislu nekog preduzetništva, jeste da sa tim ogromnim utroškom vremena u poslovima staranja žene prosto nisu dovoljno aktivne,
prosto nemaju mogućnost da možda uđu u neki sektor podizanja svojih veština ili nerado biraju poslove koji zahtevaju neko odgovornije mesto ili neko mesto koje oduzima poprilično vremena u nekim radnim satima zbog toga što taj teret neplaćenih poslova zauzima jako veliki deo dana i kad pogledate neke analize iz ove naše analize, vidjet ćete da žene vrlo često biraju poslove koje nemaju, znači sa skraćenim radnim vremenom ili poslove koje su manje odgovorne baš iz tog razloga što nisu u mogućnosti da deo neke karijere nastave upravo zato što se predominantno bave poslovima staranja. I ono što mi želimo ovde negde i da ukažemo nije da sad sve žene budu na tržištu rada i sve su menadžerke i direktorke, nego upravo da se neka preraspodela poslova, a koja ne može da bude samo da računamo da će javni servisi i usluge socijalne zaštite ili bilo koje druge potpuno preuzeti te poslove, ali da negde postoji jedna bolja preraspodela između rodova, znači između muškaraca i žena i da negde pokažemo šta to znači i koji su u stvari koristi u pozitivnom smislu i za žene i za muškarce i za porodice i za porodične odnose i za neko odrastanje deteta i za kompanije i za poslodavce jer radnici i radnice koje su zadovoljni imaju dovoljno vremena i za odmor i za neke druge načine svog, da kažem, progresa su svakako radnici i radnice koje kompanija može, da kažem, njihove veštine i znanja da zaista upotrebi u najboljem smislu. Pa mislim da ćemo čuti ovde vrlo interesantnih primera, a eto nešto što možda treba na početku reći kao jedan kuriozitet, recimo podatak na koji smo naišli kada su u pitanju odsustva sa posla u smislu nege deteta, na primjer, za muškarce koja je zakonska regulativa i mi to sve imamo lepo u zakonu, ali nekako svesni smo da to što uđe u zakon ne mora da znači automatski da ćemo mi promeniti sve svoje ponašanje i neke metode pa će to sve odmah biti divno, ali evo samo da znate, recimo prema podacima Ministarstva za rad i socijalna i boračka pitanja u 2019. godini 320 očeva. 328 očeva u Srbiji je uzelo odsustvo radi nege deteta, znači tu su nekoliko vrsta odsustva u smislu posle porođaja deteta i tako dalje, još dve neke vrste odsustva, ali evo 328 očeva, možda ih ima i više, ali bi bilo korisno da znamo gde su ti očevi, da nam malo popričaju ili gde su te kompanije koje su zaista otvorile vrata očevima i rekli i radnici i radnice su potpuno istovetni i u tom smislu možete uživati sva ta prava i koji ih negde ohrabruju da svoje zakonska prava i ostvare. Hvala Lidija. Ja ću sada napraviti kratak uvod u današnji panel i teme. Na prošlom panelu smo pričali o implikacijama činjenice da žene obavljaju 3 puta više neplaćenih poslova od muškaraca, ali i o načinima na koji to možemo da prevaziđemo i na nivou pojedinaca, i na nivou kompanija, i na nivou države. Danas nam je fokus na kompanijama, da vidimo šta to kompanije pojedinačne mogu da urade kako bi smanjili rodnu neravnopravnost i povećali ravnopravno, to jest podstakli ravnopravno roditeljstvo. Na globalnom nivou mi imamo 61% zaposlenih koji imaju neke porodične obaveze ili nekoga u domaćinstvu ko na neki način zavisi od njih. Briga o tim članovima domaćinstva spada naravno u neplaćene poslove i tu najpre mislimo na brigu o deci koja uzima oko 40% svog vremena koje se provede na neplaćene poslove, a koje, kao što smo rekli, žene obavljaju 3 puta više. Tako da žene koje rade i koje imaju plaćeni poslove, naravno i muškarci, kada dođu kući tek tada obavljaju ove neplaćene poslove, ali neretko se dešava da i u vreme svog radnog vremena u toku plaćenog rada oni prosto moraju da obavljaju i neku vrstu od ovih neplaćenih poslova, na primjer ukoliko je dete bolesno ili ukoliko tek kreće u vrtić i slično. Tako da se time smanjuje i produktivnost zaposlenih na poslu ili uopšte ako imaju neku brigu, ako moraju da vode računa o nekome. I tako da prosto imamo to da kompanije
moraju i da je dobrodošlo i samim kompanijama da uzmu u obzir ovaj rad, da uvaže ovaj rad na neki način i danas imamo situaciju da sve više i više kompanija to prepoznaje, da se trudi da uvaži taj rad, da to prepozna, da pomogne roditeljima da zajedno učestvuju u odgoju dece i prosto mi danas živimo u vremenu kada ljudima nije važna samo visina plate koju će primati u kompanijama, već i neke nematerijalne pogodnosti, vrednosti koje ta firma gaji, sistem koji postoji u firmi i zaposle i naravno i celokupna atmosfera u firmi. Tako da kompanije se danas stvarno sve više trude da izađu u susret zaposlenima jer to donosi benefit ne samo zaposlenima, već i njima samima, pomaže im da privuku nove kadrove u vremenu kada je kriza talenata i kada se svi bore da što više talenata privuku, pomažu im i da izgrade neku reputaciju i da povećaju lojalnost svojih kupaca na kraju. Tako da kada je reč o brizi o deci, mi vidimo različite primere u kompanijama, kao što su, na primjer, nuđenje nekog plaćenog odsustva i za mame i za tate u određenim situacijama, subvencije za vrtiće ili, na primjer, ono što najčešće vidimo su fleksibilni radni angažmani. Tu mislimo najpre na skraćeno radno vreme, na primjer part-time kao 4 sata ili 6 sati, mislimo i na različite vidove rada od kuće ili, na primjer, na kompresovanu radnu nedelju, što je jedna od novih opcija da zaposleni, na primjer, mogu da rade 4 dana po 10 sati, a da petak uzmu slobodan u određenim, naravno, prilikama. Danas ćemo čuti šta to kompanije iz kojih dolaze naši sagovornici nude, koji su to primjeri njihovi, koji su benefiti koje su te opcije donele za njih i za njihove zaposlene i neke lične primjere samih naših panelista. Tako da ja bih krenula od Jovane. Volela bih da je pitam kako to ona uspeva da uskladi obaveze kod kuće i u svom poslu, s obzirom da radi u jednom od najbrže rastućih sektora, čiji su prihodi veći i od cele kreativne industrije, od ostatka cele kreativne industrije. Tako da zanima me kako to izgleda raditi u takvom sektoru i biti mama u isto vreme. Pozdrav svima. Valentina, hvala puno na pozivu za učešće na ovom panelu. Jako zanimljiva i bitna tema i drago mi je što imamo priliku da pričamo danas o tome. Da se vratim na tvoje pitanje, mislim da nije nužno brzina razvoja same industrije ili rasta prihoda u takvom sektoru vezana za položaj žena i mama o njima. To je pretpostavljam da polazim od pretpostavke da takvi poslovi sa sobom nose opterećenje ili veći obim posla i samim tim i povećani stres i pritisak, što može da bude slučaj, ali nije nužno tako. Znamo da su žene u nepovoljnijem položaju globalno kad je u pitanju biznis, zastupljenost plate i funkcije, ali meni nekako lično kako se osjećam i koliko mogu da dostignem neki svoj potencijal zavisi direktno od ljudi sa kojima radim i od kulture koje se opet neguje u kompaniji za koju radim. Mislim da je Nordeus pozitivan primjer koji meni kao mami sigurno mnogo olakšava, kao i svim ostalim mamama u našoj kompaniji, i kada u svojoj poslovnoj sredini imate muškarce koji sa puno poštovanja i ponosa pričaju o svojim partnerkama i trude se da ravnopravno učestvuju u životu svoje dece, takve stvari nekako imaju samo pozitivan uticaj na motivaciju. Da se nadovežem na ovo što si ti rekla, videla sam skoro najnoviju LinkedIn talent anketu sprovedenu globalno koja se slaže sa svim što je već rečeno, pa ću samo ponoviti, ali 65% ispitanika na pitanje koji je najbitniji faktor koji razmatrate prilikom odluke o promjeni posla baš bira taj work-life balance, zapravo ravnotežu između poslovnih i privatnih obaveza. Odmah iza toga su naravno i benefiti koje kompanija pruža i sredina i kultura koja motiviše ljude da odlično rade svoj posao. Ja se slažem sa sve tri i mislim da se one promovišu i da naša kompanija intenzivno radi na uspostavljanju i održavanju te ravnoteže. Naš leadership team, na primjer, svojim ponašanjem postavlja očekivanja i daje svoj primjer ostalim zaposlenima. Da, posao je težak i intelektualno zahtevan, ali opet kada se radni dan završi, nakon toga se ne šalju mailovi i ne šalju se zahtevi. Opet, kažem, svaka mama treba da pođe od onoga šta ona želi. Mi smo svi različiti, svako ima neki svoj plan i cilj kako u poslu, tako i u životu, nešto što ga vodi i motiviše i u čemu pronalazi jednostavno smisao. Ja uvek kažem, ne volim da pametujem i pričam šta ja mislim da je najbolji pristup. Svako treba da pođe od sebe i onda u zavisnosti od nekih svojih želja i potreba organizuje svoje prioritete.
Pomenuli ste neko želi da se apsolutno posveti ulozi majke u tim prvim godinama života i to je skroz u redu. Neke mame opet žele da grade karijeru, ali istovremeno daju sve od sebe da njihova deca budu voljena, zbrinuta, srećna i da opet sa njima oni provode neko kvalitetno vreme. I svi primjeri iz mog okruženja mi govore da su one u tome uspešne. Sad ono što kompanije treba da urade jeste da nekim svojim rešenjima pruže podršku tim mamama. Sad ja mogu da pričam malo o svom ličnom iskustvu. Imam 3 dece i relativno je mala razlika među njima. I meni lično najveća podrška u tome da uspešno balansiram između posla i obaveza dolazi direktno iz kuće i iz moje porodice, to jest od supruga. Druga najveća podrška u vezi sa temom i organizovanju na poslu jeste kultura o kojoj sam upravo govorila i koja postoji u Nordeusu, koja mi sigurno neki vetar u leđa, jer se tamo osjećam sigurno. Opet volim svoj posao i volim da budem uključena. I sada, ja, na primjer, kada sam i bila na porodiljskom odsustvu, što je možda na prvu ruku čudno, jer to apsolutno niko nije tražio od mene, niti od bilo koje druge mame u Nordeusu, sam opet bila uključena i u tom trenutku imala dovoljnu podršku u kući da sam mogla jedan mali deo vremena da nedeljno posvetim poslu. Naravno, to je samo jedan delić onoga što inače mogu da postignem kada radim puno radno vreme, ali opet uz dobro planiranje i organizaciju u tom trenutku je značilo i meni i timu koji vodim. Sad, slagala bih kad bih rekla da se nisam susrela sa nekim komentarima koji to ne odobravaju, ali oni u tom trenutku nisu dolazili iz moje uže sredine i od ljudi koji su meni bili bitni kao podrška. Tako da je taj plan za mene lično bio najbolje rešenje. Opet imala sam privilegiju da provedem divnu godinu sa svakim od svoje 3 dece, a opet da se organizujem i ostanem donekle uključena u posao i doprinesem koliko mogu za to kratko vreme koje sam izdvajala za to. Sreća takođe je bitan faktor. Imala sam lagane trudnoće i bez ikakvih problema sam mogla da radim do poslednjeg dana, što često opet nije slučaj. I kažem, to je apsolutno lična stvar i lični izbor. Ja jako verujem u work-life balance o kome pričamo, ne samo kao raspodeli vremena, već opet da su te dve celine nerazvojne i da imaju veliki uticaj jedna na drugu. Naprimjer, mene lično ispunjava uspešan dan na poslu, lep razgovor, neki konstruktivan sastanak, dobar rezultat koji postižemo zajedno, smeh sa kolegama u hodniku i onda se sve to prevodi u jednu srećnu mamu koja može ispunjena i zadovoljna da ostatak vremena posveti svoje deci. Upravo to. Hvala Jovana. Na neki način s ovim odgovorom i lepo otvorili celu temu i dali, pretpostavljam, i neku inspiraciju i ostalim govornicima za ostala i slična pitanja koja će biti. Ja bih sada pitala Stefana, s obzirom da je on uzeo porodiljsko odsustvo za tate u trajanju od 2 meseca, ako se ne varam, kako se on odlučio na taj korak, da li je time želeo da da primjer i svojim zaposlenima, to je da ih ohrabri da i oni urade isto, i da li njihova kompanija, to je kompanije, nude još neke opcije za posticanje ovog ravnopravnog roditeljstva. Bravo i hvala na panelu, pozivu i na učestvovanju. Što se ove stvari tiče, razlog zašto sam ja uzeo to je 2 meseca očinskog odsustva, su višestruki. Prvi, mislim da je to jedinstveni period života kada mi kao očevi naročito imamo priliku da provedemo toliko vremena sa detetom. I to je retka stvar. I bukvalno to je jedan od prvih motiva, teo sam da vidim kako ti znači da budem sve vreme sa svojim sinom, to je znači drugo dete kad se rodilo, kad je supruga rodila sina, sa ćerkom iz različitih razloga, tad to nisam uspio da realizujem, ali iz drugog pokušaja smo uspeli. I to je bio, rekao bih, glavni razlog, znači da mnogo više učestvujem, da budem aktivniji u tom delu odrastanja i to zadnja 2 meseca sam uzeo, znači naravno što je dete formiranije i da kažemo neki način manja majka je neophodna da sam ja mogu više stvari da tu uskočim, zamenim, pripremim i ostalo. Bio mi je lično mali izazov. Teo sam vidim kako izgleda, koliko god mi i kućne obaveze delimo, ali tad je dominantno, verujem da i pored toga što sam ja i naviknut i od malih nogu i ostalo da mnoge kućne obaveze sam radim. Naravno, ipak je, ne naravno, ali ipak supruga radi više, tad smo imali priliku da i obrnemo taj deo, da mnogo više stvari bude na meni i to mi je bio svojevrsni izazov i lepa prilika, ajde da kažem da nešto novo iskusim.
svakako teo sam i da supruzi pružim više prilike da se ona fokusira na svoje karijerne pitanje, time čime će se sve baviti kasnije i takvim stvarima, a definitivno što se firme tiče, teo sam da dam primer. Da zaposleni vidi da to je nešto normalno, nešto što je okej, nešto što je pozitivno, nešto što ja mislim za muškarce je jedinstvena prilika, bar jednom da probaju, mislim, posle tog mog iskustva, zaista svima bih rekao, bar mesec dana uzmite, jako brzo prođe, ne ostavlja nikakav trag na projektima, na nečemu, stvarno to baš i 2 meseca mislim da nije pretjerano problematično, mesec dana sigurno nije, a daje jedno jedinstveno iskustvo koje nikad kasnije i nikad, sem tada ne možete imati. Dodatni razlog je bio što, ja sam zaista 317 čujemo ih je bilo u Srbiji, znači i pre mene niko nije bio u Infostudu. I to je onako i za firmu je bilo malo neobičajno da nađu sve te odgovarajuće sisteme i kako to da uradimo i meni je zaista želja bila da se to uradi zbog mene, mnogo lakše kad to radi neko koji je osnivač i direktor kompanije, i da poteram ceo sistem, da se pripremi za to i sa strane administracije. Tako da sve to kad se sabralo, to su bili znači glavni motivi, meni je vrlo drago što sam to uradio, to je jedno pozitivno, lepo iskustvo koje preporučujem. S druge strane, u zavisnosti od okolnosti, ako žena zaista aktivno je, pošto mi u kompaniji puno žena na management pozicijama i na različitim senior pozicijama, karijerno čak i to nije isto da će neko biti odsutan 12 ili 10 meseci, tako da čak i tu, to je sekundarno, mislim, ali to je određena prednost za ženu što se može brže vratiti i imati kraću pauzu u karijeri u slučaju, znači, porodiljskog odsustva koje će biti par meseci kraće. A da li, Stefane, možete da nam kažete da li vaša kompanija, te kompanije nude još neke opcije koje pomažu roditeljima da se više uključe? Rekao bi da to, voleo bi da smo možda avangardniji tu, a mislim da smo više u rangu nečega što je zdrava norma, znači ne naravno prosek, ali rekao bi zdrava norma, znači žene po povratku mogu određeni broj meseci u skladu sa dogovorom da skrate radno vreme. Ono što je interesantna prilika, u zakonu obično se skupi veliki broj slobodnih radnih dana i mi pružamo ženama priliku da, na primjer, troše jedan radni dan na nekoliko dana, da po 2 sata, znači da rade 6 sati dnevno, znači u prevodu na 4 takva dana oni potroše 1 dan godišnjeg odmora, prosto matematički. A i uglavnom, obično po povratku sa porodiljskom, pošto se radni dani računaju i za porodiljsku, oni imaju veliki broj slobodnih dana, tako da za nekoliko tih svega tako potrošenih radnih dana oni mogu sebi da značajno skratiti radno vreme i to je beneficija koju im dajemo ukoliko im je potrebna. Ovo je sve više imalo smisla dok nismo prešli ovaj korona princip, sad se podrazumeva i rad od kuće i sve te stvari koje su mnogo normalnije nego što su pre bile, ali mi smo uvijek imali tu fleksibilnost, naravno i dolaska na posao po potrebi i odlaska za ljude koji imaju potrebe za tim. To su neke standardne stvari. Simbolično takođe mi očevima dajemo 2 nedelje koje mogu da iskoriste opet neposredno posle rođenja deteta u određenom vremenskom periodu, upravo za cilj da ima blago i prvo mislimo da je to unikatan trenutak za oca, ne samo naravno za majku, a da ih možda malo gurnemo da budu tu za svoje supruge, za svoje dete, naravno što je u tom prvim nedeljama kad je stvar najteža. I mnogi to lepo iskoriste, dodaju svoj godišnji odmor i desi se neko po mesec dana, zaista budu prvih tih mesec dana koji jesu najteži fizički, budu kompletno kući i mi to potpuno podržavamo. I tu su i određene vrste finansijskih, da kažemo, poklona od firme kad zaposlenima, mislim to ne ide toliko ulogu ovde u jačanju i veće ravnopravnosti muških i ženskih obaveza i uloga koliko ove ostale mere koje sam napravio. Važi, hvala Stefane. Ovo zvuči kao više od proseka što u Srbiji kompanije nude, ali vidjet ćemo posle još neka rešenja i Lidija će nam možda dati neki osvrt i na to kako se zapravo kompanije, to je možda Lidija sad ako želite da se uključite, da nam kažete vi da li ste u tom istraživanju videli šta je neki prosek, šta kompanije rade. Mi, na primjer, znamo za primer IKEA isto koja nudi očevima mesec dana kao tog, da kažem, očinskog odsustva, kao što Stefan kaže, plaćenog i pričat ćemo i sa njima u nekom od narednih panela. Znamo i za još neke kompanije koje smo pomenuli na prvom panelu, ali to su sve pojedinačni primjeri koji za sada deluju kao statistička greška, pa
Ne znam da li vi znate nešto više. Samo uključite mikrofon. Izvinite, mi smo radili jedno, u okviru ove velike analize, radili smo jedno dodatno istraživanje koje se bavi upravo kompanijama i znači aspektom kako kompanije u stvari koriste neke zakonske regulative, jer opet u svakoj zemlji morate prvo da se, kako da kažem, morate da imate u zaleđu i neke zakonske rešenja i regulative, pa da onda eventualno pristupite u kompanijama i da negde sa njima razgovarate i da pokušate da vidite kakve neke inovativne komunikacije i razgovori i neke rešenja mogu kompanije da osmisle za ono što je u stvari bitno za njihovu radnu sredinu. Jer ne postoji jedan uobičajeni model koji možete sad da lansirate svuda po kompanijama, one su poprilično različite i ono što je bilo interesantno jeste da stavovi, odnosno pogledi, na primer, HR sektora, pa onda stavovi pogledi CEO-a, odnosno direktora, šefova i stavovi pogledi zaposlenih su bili nekako različiti. I onda kad ste otprilike u tim analizama pokušali da vidite šta su vam rekli, odnosno šta su to neka rešenja, ona su bila različita. To jeste, ispostavilo se da direktori i direktorice kažu pa dobro, naravno postoji zakonska rešenja i naše kompanije apsolutno poštuju sva zakonska rešenja i kogod da bude došlo da nam traži, mi ćemo to sve da svakako u najboljoj volji, želji i sve kako treba po zakonu. A onda kada ste pitali zaposlene, oni kažu pa ne, prvo zato što mi mislimo da to baš i nije naš posao. Naprimjer, muškarci su uglavnom imali tako neku većina njih, onda je neki drugi muškarci su rekli, pa ja bih baš voleo, znate, poznate su mi te regulative, odnosno nešto sam čuo, ali znate, meni malo neprijatno, mislim, kako da vam kažem, ja nisam sigurna da ja mogu direktora to da pitam, zato što je moj posao ovakav, onakav, odgovoran, levo, desno, znači ne postoji možda neka kultura, uobičajena kultura ponašanja koju sada morate sa nekim dobrim primerima, kao što je kolega malo pre pričao, da negde lagano razbijate, znači da je to neka normalna stvar, da ne treba da bude nešto neuobičajeno ili da se ljudi plaše da traže takav tip odsustva, jer su recimo demoralisani tumačenjima kao pa zašto bi ti to sad uzimao kad ti žena ne radi. Šta sad? Pa onda, a što bi sad ti to, ili pogledaj, vidi čija je veća plata, znaš, ako je tvoja veća plata, onda nije zgodno za ekonomske neki deo budžeta u porodici, pa onda bolje da žena uzme jer je njena plata manje pa se neće toliko osjećati. Ima i takvih, recimo, nekih razmišljanja kad smo pokušavali da vidimo koji zbog čega takvi odgovori, a s druge strane, recimo, HR sektor kaže pa da, naravno, mi to sve znamo, mi to sve razgovaramo, ali ne možemo sad da kažemo da tu nešto posebno ohrabrujemo, znate. Tako da sve to postoji, neka atmosfera, znači različiti ljudi, različite kompanije, ali mislim da je upravo vreme da počnemo razgovor o tim promenama ponašanja. Jer šta god imate u zakonskim regulativama, davno smo prestali da verujemo da kada automatski stavite nešto u zakonske regulative da sad možda od sutra odmah sve kreće da bude različito, poenta je u promeni ponašanja. I to su neki aspekti komunikacije gde mi moramo da dovedemo do tog različitog sagledavanja teme staranja kao jednu univerzalno pravo prvo, znači jer roditelji, odnosno očevi imaju pravo da budu sa svojom decom i to pravo i treba da bude i neko neprenosivo pravo, kao što se već negde u nekim zemljama poteže i čak i neke evropske direktive apsolutno se zalažu za neprenosiva prava, odsustva od 4 meseca uz nadoknadu i tako dalje, što naš zakon još uvek ne prepozna, jer vi ovde imate nadoknadu, znači ne možete istovremeno da uzmete porodiljsko i ne možete istovremeno da dobijete nadoknadu. I nadoknada je samo u slučaju kada oba roditelja rade, ali ukoliko žena ne radi, ona nema nadoknadu, mislim, ali ne znači da je taj posao manje težak. Tako da ima tu dosta stvari o kojima treba razgovarati i mislim da su ovo neki počeci toga i ne mislimo da će se rešiti do sutra, ali svakako nastavljamo razgovor. Apsolutno, mi čak sa novim zakonom o finansijskoj podršci
podršci porodici, imamo i to da porodiljske očevi mogu da uzmu kada oba roditelja rade, kada su oba roditelja u radnom odnosu, ali, na primer, advokatice i preduzetnice nisu u tom formalnom radnom odnosu, to jest nemaju to formalno porodiljsko odsustvo i onda čak i nemaju tu priliku da to uzmu. A s druge strane postičemo žensko preduzetništvo, tako da, ali to je tema za neki drugi put. A hteo je Stefan da se uključi, čini mi se. Samo pitanje da pojasnim, pošto zašto veličina plate utiče na bilo šta? Koliko ja znam, nevezano, ja sam primao punu platu kad sam, to jest, naravno postoje limit, ali generalno, sem tog limita, ja sam primao punu platu. Znači, prima se puna plata, nevezano to ko ide na odsustvo za negu deteta. Ne, nisam to mislila. Mislila sam da razlozi zašto, recimo, očevi, kada smo analizirali odgovore, da su jedan dobar deo očeva je u stvari pominjao plate, odnosno razlike između plata supruga i sopstvenih plata. Pa je u stvari porodica odlučivala onda koja će da, recimo, žene uzmu odsustvo zato što su njihove plate manje, jer ukoliko muškarac sada krene na to, onda negde dolazi do nekog smanjivanja ili oni bar tako misle da će imati štetu ukoliko se muškarac ne pojavi na poslu. Ovde imam problem nedostatak svesti uopšte populaciji, da to nema, znači vi dobijate punu platu, bilo muškarac, bilo žena, kada ide na porodiljsko odsustvo tog tipa. Upravo to, znači ne postoji informacija koja je dovoljno dobra i jedna od najvećih problema jeste bilo nepoznavanje prava. Kad sagledate neke odgovore, najveći deo odgovora je bilo ne znam, ne poznajem, nisam siguran, nisam čuo ili jesam čuo, ali nemam pojma. I ono što je recimo vrlo bilo zanimljivo da zaposleni koji su i zaposlene koje su recimo radile u javnom sektoru, mislim bilo koji javni sektor, oni su više znali o tim zakonskim rešenjima, odnosno zakonskim pravima. Ali većina odsustva koje su muškarci uzimali, to su bili zaposleni u privatnim sektoru. Znači potpuno neka suprotna, znači oni su manje poznavali prava, ali su češće uzimali odsustvo za razliku od zaposlenih u javnom sektoru. Vrlo interesantna informacija, treba proveriti zašto i kako, jel? Ja bih samo sad kratko da se uključim. Ja mislim da, Stefane, jedino što pravi razliku u odnosu toga da li će otac ili majka uzeti porodiljsko jeste činjenica da je nadoknada plate za vreme porodiljskog maksimum 3 puta prosečna plata u Srbiji. Tako da ukoliko žena, na primjer, ima više od 3 puta veću prosečnu platu, onda se porodici možda više isplati da žena radi, a da muškarac bude na porodiljskom, ukoliko on ima manju. Jedino je to. To je izuzetno nepravedna stavka, ja sam naći vrati na 5 plata, to je bukvalno, ne razumem kako su to mogli da ograniče porez i doprinose na 5 plata, a na porodiljsku na 3, baš je nefair mera. Apsolutno, ali to je već velika tema, da ne skrećemo sada. Ja bih sada Dejana pitala, s obzirom da ste vi, Dejane, iz kompanije koja je i deo naše CEO alijanse, koja postiče rodnu ravnopravnost i samim tim vidimo da se kompanija zalaže za te porodične vrednosti i za porodiče i za rodnu ravnopravnost. Zanima me šta vaša kompanija nudi od ovih pogodnosti za svoje zaposlene ili da li nešto planira da ponudi, kakva je situacija? Dobro, ovde da kažem, kada bi krenuli od ovog dela, malo bi samo proširio za nijansu temu. Jedan od glavnih ciljeva naše kompanije je u stvari jedno stvaranje profesionalnih i dugoročnih timova koji u sebi sami nose te neke prave vrednosti. Zato je nama jako bitno da prvo definišemo i koga primamo i kako gradimo timove i na koji način to funkcioniše. Da bi bio precizan o kojim ovde pravim vrednostima pričam, to je onaj deo koji se odnosi na spremnost da se drugima pomogne, na iskrenost, na ljubaznost, na pravednost, na poštovanje, toleranciju, na dobrotu, mudrost, saosećajnost sa ljudima, humanost, umerenost, na neko ljubav, praštanje, to su na hrabrost. Sa ovakvim vrednostima i ljudi koji ih nose, to su ti kvalitetni ljudi, mogu da stvore firmu koja je jaka firma, koja će da funkcioniše po nekim zdravim principima na duge staze.
Ono što je jako bitno, da u rukovodstvu postoji jasno definisana strategija, da želite ove principe pravih vrednosti da uspostavite i da postoji neki mehanizam, alat kontrole koji će da nam signalizira kada neko u tom sistemu ispadne ili ne poštuje neke od ovih sistema. Tada recimo neko od tih ljudi u nekom mid-managementu ili ko na pravi način ne vrednuje ili ne prati ljudi i ne brine o njima, pravi se plan razvoja sa njim i onda se ili radi na nekoj edukaciji, ili mu se daje šta treba da uradi, ili se pomera na neko drugo mesto da bi došao na njegovu poziciju neko ko na pravi način može da isprati sve ove vrednosti. Kada pričamo o vremenu, ovakav tim i ovakva organizacija se ne pravi ni brzo ni jednostavno. Sada, kada se razviju ovakve prave vrednosti u okviru tima i organizacije, onda je mnogo jednostavnije i upravljati pojedinim procesima i donositi odluke. Tada se ljudi razumeju, veruju jednim drugima, poštuju, razmenjuju privatne stvari. I onda dolazimo do te suštine šta u stvari firma može da radi. Onda ćemo mi da znamo jedni sa drugima da li neko ima stvarno neke izazove sa kojima se u tom periodu bori, da li ima neke probleme finansijske, da li je, ako je u pitanju muškarac, da li mu je supruga trudna. Naravno da onda u narednim mesecima ga nećemo slati na neki put ili na neke zahtevne implementacije. Sa njim ćemo raditi reviziju određenih planova, edukacije, pričati sa njim da li može ili ne može da uradi, da bi moglo da se posveti na pravi način porodici. Tada ćemo razumeti da tada takvim ljudima treba i možda neka soba više ili kredit za kola, lica ne mogu da stanu u postojeći gepe koji je sada, i na tim načinu od osobe do osobe prilagodit ćemo ono što možemo da učinimo da se te osobe osjećaju sigurno, poštovano i da gradimo sa njima ono što treba zajedno na duge staze. Tako da, naravno, dodat ću samo ovde, mi imamo to neko fleksibilno, naravno, radno vreme, već dugo godina, omogućen rad od kuće, dugo godina, imali smo praksu i ranije da jedan dan minimum recimo se radi od kuće, obezbeđeno privatno, zdravstveno osiguranje i tako dalje, bez obzira ovo što smo malo prepričali na to kolika su plata, da li je 3-5 puta ili bilo šta, plaćamo 100% kompletno. Ne znam, neke stvari koje većina sada, ajde ovde sagovornika pretpostavljam, u panelista imaju i ne znam, plaćene u okviru firme šta može da bude i restorane i teretane, i plaćene pilatese za žene i za muškarce, fudbal, neke druge stvari, fleksibilne dres kodove, neke druge stvari koje su, na primjer, kada deca kreću u školu, tada po defaultu imaju roditelji slobodan dan. Ima nešto još što smo, da kažemo, pripremili, što je sada u fazi naše pripreme, a to je jedan plan kada se naše mame ili dame vraćaju sa porodiljskog. Kako da ih brže i lakše integrišemo u naš tim, kao i još jedan plan, a to je kako da pomognemo da damama taj neki prvi dani trudničke, kada su trudne i kada pređu da budu kući, kako da im nekako bude jednostavnije. O tim nekim iskustvima u nekom narednom periodu ću vam preneti kakve budu iskustva. Hvala, to je stvarno lepa inicijativa i lepo je da čujemo da u jednoj tako velikoj kompaniji postoji toliko lični i individualizovan pristup prema svakom zaposlenom. Ja bih sad volila da čujemo od Jovane, s obzirom da znamo da je Nordeus kompanija koja vrlo se trudi da jača porodicu kao nukleus sistema vrednosti. Koja su te rešenja koja Nordeus nudi svojim zaposlenima, mamama i tatama, i da li, ukoliko su neka rešenja bila uvedena kasnije, a ne od samog početka, da li možete nešto da nam kažete i o efektima koje su ta rešenja imala i na zaposlene i na kompaniju? Hvala. Dejan je jako lepo objasnio suštinu kulture i vrednosti koje kompanije treba da grade.
i neguju vremenom, tako da trudit ću se da se ne ponavljam, ali se vrlo slažem sa svim rečenim i smatram da u Nordeus imamo jako sličan pristup. Tokom svih godina mislim da je kompanija građena na temeljima tih porodičnih vrednosti koje spominjemo ovde i naši novozaposleni su nekako prihvatani od prvog dana zajedno sa svojim porodicama kao jedna celina. Sad, što se tiče efekata, sva rešenja koja mi imamo su uvođena vremenom i nismo imali period kada je postojalo nešto suštinski drugačije od ovog što imamo sada. Dodavali smo nove mogućnosti, opet kako smo sami rasli i učili šta je zaposlenima najbitnije. I po mom mišljenju najvažniji rezultat svih tih rešenja i pogodnosti jeste upravo ta kultura o kojoj pričamo, koju gradimo od prvog dana i vrednosti koje gradimo zajedno sa zaposlenima. I opet isto što je Dejan pominjao kada gradimo timovom i kada pričamo o novo zaposlenima koji nam se pridružuju. Kada govorimo o nekim inovacijama, ponosni smo što pored inoviranja na tržištu industriji u kojem se bavimo, imamo tu mogućnost i opet slobodu da smišljamo i zajedno razvijamo i neka inovativna rješenja koje se tiču što kulture, što načina na koji obavljamo posao, načina na koji interagujemo jedni sa drugima i opet rješenja koje pominjemo ovde, koje ističu vrednost porodice kao takve i doprinose njenom jačanju. Često smo bili ti koji su prednjačili u tome šta IT industrija pruža. Prvi smo još pre mnogo godina uveli zdravstveno osiguranje za cijelu porodicu, za partnere i decu i drago nam je da je to sada benefit koji je postao standard u industriji. Pominjali smo i trenutnu situaciju, imamo drugačije izazove kao i ceo svet, zbog promena nastalih usled situacije sa COVID-19 virusom, menjaju se nekako prioriteti, menja se način rada, donekle i sami problemi koje zaposleni ima. I zato smo već na početku pandemije okupili radnu grupu koja se posvetila očuvanju zdravlja zaposlenih u tim nekim promenjenim okolnostima. I tu radnu grupu vodi žena, na što smo ponosni. Tokom trenutne situacije uveli smo fleksibilni petak. Tim danom, na primjer, nema sastanaka i poziva, zaposleni može dan da provede sa porodicom, završi neke obaveze ili da se posveti dodatnom usavršavanju. Imali smo 2 nedelje dodatnog kolektivnog odmora u junu svi zajedno i trenutno pratimo kako na individualnom nivou da pomognemo porodicama i prvenstveno mamama. Sad neke od standardnih rešenja koje su pominjali ovi drugi panelisti, pogodnosti opet ko ima najviše smisla istaći, jesu puno plaćeno porodiljsko odsustvo iznad onoga što je zakonom propisano, što znači da ne postoji limit, već svaki zaposleni, bilo to tata ili mama, dobija punu platu. Tati imaju fleksibilnost da odluče koliko plaćenog odsustva žele da uzmu prilikom rođenja deteta. I mi generalno imamo tu politiku neograničenog godišnjeg odmora koje zaposleni može da koristi kako želi. Pored toga, roditelji mogu da koriste i dane za negu bolesnog deteta bez obaveze da imaju lekarske potvrde. Tu se opet nekako vraćam na ono što je Dejan pominjao, poverenju koje vlada među zaposlenima. Imamo naravno mogućnost fleksibilnog radnog vremena i meni isto, verujem, svim mnogim zaposlenima jako bitno za građenje kulture koja postoji u Nordeusu, isticanje vrednosti koje se cene, jesu inicijative za pomoć društvu u kojem živimo. I zaposleni su jako ponosni na to i neretko sami pokreću te inicijative. Izdvojila bih možda 2 najbitnije koje su bile okrenute bebama i porodici u kojoj je beba tek pristigla. U okviru bitke za bebe smo donirali preko 1 milion eura kako bismo opremili 14 porodilišta širom Srbije, čime smo obezbedili da 30% novorođenih beba ima kompletnu i kvalitetniju negu u tim prvim danima. I najzanimljivije jeste što smo birali gradove iz kojih su naši zaposleni. I onda su oni sami u svojim gradovima bili uključeni u realizaciju projekta od početka do kraja. Takođe, u saradnji sa UNICEF-om smo podržali razvoj Halo Beba aplikacije koja pruža podršku roditeljima opet od prvog dana. Što se tiče dece, u Nordeusu organizujemo različite aktivnosti, počevši od maskembala za noć veštica, novogodišnje okupljanja, časove kodiranja za najmlađe, bioskop za cijelu porodicu. Imamo i dan jednom godišnjem kada zaposleni dovode decu na posao, pa izgleda kao veliki vrtić. Evo, ja sam izabrala danas Zoom pozadinu koja nije idealno rešenje jer mi nestaje deo lica, ali sam izabrala sliku 5. sprata naše zgrade koja je ceo prerađen u sprat za zabavu. Imamo sportski bar, muzičku sobu, deo za društvene igre, igraonicu za najmlađe koju možete da vidite iza mene i naše kancelarije su otvorene za članove porodice naših zaposlenih tokom cele nedelje i baš ovaj sprat je zapravo rado posećen.
nažalost, trenutna situacija takva da će verovatno potrajati još neko vreme dok svi budemo zajedno sedeli u ovim prostorijama, ali nadam se uskoro. Ono što je meni jako značilo i sigurno sam svim mamama u Nordeusu jeste da dok sam bila na porodiljskom odsustvu tretirani smo kao deo tima. Uključene smo u svu komunikaciju i sve aktivnosti i u tom trenutku smo zajedno isto delili uspeh firme, čak i kada nismo fizički prisutne. Mama i tata imaju neki zajednički kanal kroz koji opet dele znanje, brige, pitanja, preporuke za vrtiće, doktore i generalno sve što se tiče roditeljstva i što opet im na neki način olakšava jer imaju koga da pitaju ko im je blizak i ko je skoro prošao kroz sve to. Opet naši događaji tokom godine svi uključuju i partnere. Zanimljivo, što možda nije standardno za kompaniju u Srbiji, organizovali smo dan kada su zaposleni bili pozvani da dovedu svoje roditelje u Nordeus pred kraj radnog vremena, da i mi i njihova deca pokažemo i objasnimo zapravo na čemu radimo, kako provodimo dan, ko su naše kolege. Da možete zamisliti koliko su ti roditelji bili ponosni. Zapošljavamo mame u drugom stanju. Razmišljala sam da li ovo da pomenem i da pričam, jer je po mom mišljenju to apsolutno normalno i firma koja ima viziju i dugoročni plan za svoje zaposlene i vidi prednost koju ta osoba može da donese na duže staze i jeste uspešna. Međutim, činjenica je da se ljudi iznenade kad to čuju i da to nije praksa u Srbiji. Opet, kada se vratimo na podelu obaveza između Nordeus, mama i tata, ja bih rekla da možda imamo pravedniju raspodelu nego što je prosjek u Srbiji, opet delom zbog vrednosti koje promovišemo, a delom jer je prosjek godina dosta manji od nekih tradicionalnih kompanija. Ja, na primjer, pripadam starijoj generaciji u firmi. Takođe, ono na čemu sigurno bismo mogli da učimo jeste kako da ubrzamo tu tranziciju ka nekom potpuno ravnopravnom uključivanju očeva i eventualno povećanju procenta tata koji uzimaju duže porodiljsko odsustvo, baš o čemu je i Lidija pričala. Kao što sam rekla, mi nudimo tu fleksibilnost da opet svaki tata napravi sam svoj izbor, ali u praksi je to najčešće 2 ili 3 nedelje odsustva, retko duže. To je generalno u Srbiji retko, rekli smo 300, manje od 350. Tata, iako je zakonom omogućeno, a međutim u pojedinim zemljama se odsustvo oca radi nege deteta čak upisuje u biografiju i uvažava kao prednost kad se traži neki posao. Tako da nadam se da ćemo u Srbiji u jednom trenutku doći na taj nivo. Da. Divno, hvala Jovana na izlaganju, stvarno više nego inspirativno. Očekivala sam dugačak odgovor sa spiskom pogodnosti koje nudite, ali ovo je stvarno fascinantno i inspirativno, tako da sa takvim primjerima, sa više takvih primjera, sigurno sam da ćemo i doći do toga da se to upisuje u radnu biografiju kod očeva. Stefane, ja bih vas sada volila da pitam nešto drugo, da malo ubacimo i taj aspekt vremena koje je potrebno ženama da se edukuju, jer govorimo zapravo o nedostatku vremena koji je danas najoskudniji resurs za sve nas, a naročito za žene s obzirom da one obavljaju 3 puta više neplaćenih poslova od muškaraca i samim tim im ostaje manje vremena i da se usavršavaju, da napreduju u karijeri, a naročito u digitalnim tehnologijama za koje znamo da su neophodnost u današnjem vremenu. S druge strane imamo činjenicu da je svaka druga žena u Srbiji bazično digitalno nepismena, i da ukoliko se ne bude radilo na njihovom pismenjavanju, da će se suočiti sa rizikom da ostanu bez posla u digitalnoj budućnosti koja nam nesumnjivo dolazi. I imamo i najnovije istraživanje McKinsey Global Instituta koje kaže da će između 40 i 160 miliona žena na globalnom nivou morati da izvrši određenu tranziciju u zanimanju koje podrazumeva ovo digitalno opismenjavanje, inače će ostati bez posla. Tako da zanima me šta vi mislite, da li je naše društvo spremno za to i šta treba da radimo da ne bismo ostavili nikog po strani. Ja moram ovdje biti iskren. Ja zaista mislim da ja živim u svojevrsnom mehuru. I verujem mnogi od nas ovdje prisutnih i da je to mehur koji, ja sam se ogradio od prosjeku u smislu avangardnih kompanija, a ne izvinjavam, nešto se čulo čudno. I u tom smislu jako mi je teško da govorim za situaciju van kompanije ili van mog okruženja. Moje okruženje nije tipično. Tako da nije mi lako da na osnovu kojih parametar bi ja mogu dati ovaj odgovor. Polazim od svog okruženja, mislim, ja sam već pomenuo, znači mi imamo strukturu kompanije Infostud, gde sam ja, da kažem,
pri centralnim management pozicijama, ali naše glavne biznise, imamo 3 veće, da kažem, 2 manje biznise, ta 3 veće biznise vode žene. Tako da je, gledano iz mojih stolice, ta tema je ad acta. Ne u smislu, tamo gde, tamo posle da negiram, vrlo sam svestan da je potpuno tačno, ali ne neki poseban upliv. Jednostavno u našoj kompaniji je normalno da ljudi napreduju, žene uspevaju, direktorka poslova našeg najvećeg biznisa, znači ima 2 dece i ona uspeva da balansira i lični i karijerni razvoj i svakako svoju porodicu i vreme sa njim. I to nije lako i zavisi naravno njena fenomenalna veština organizacije i vremena svog i uopšte ljuda oko sebe i sigurno to pretpostavljam da radi u porodici, znači to sigurno uspešno radi i na drugim mestima. Šta se dešava uopšte u proseku populacije? Ja bez konkretnih istraživanja nemam jasnu sliku. Opet, ono što ja vidim i čime sam se mogao primetiti je primer nekih stvari koje nepotrebno ženama otežavaju karijeru na duže staze. Znači, meni je primer 3. deteta jedan od primera. Znači, iz najboljih namera mi imamo situaciju da 3. dete nosi porodiljsko od 2 godine. I to su problemi s kojima smo se mi sretali, gde smo ja i u komunikaciji s državom i generalno pokušavamo tako neke probleme rešimo, da ženama damo kakvu takvu alternativu tome da samo uzmu 2 godine porodiljskog odsustva, to zaista jako negativna stvar po karijeri, pa da se možda vrate ranije, dobiju nešto para od države i takve stvari. Ovde u konkretnom proces same digitalizacije radnih mesta, tu sam dodatno loš sagovornik, jer je moja kompanija, opet verujem, kompanija većina ovde, mi smo visoko digitalni, znači mi radimo u sferi digitalnog i nama je to normalna aktivnost. Ne mogu da zamislim kako izgleda život žene koja radi recimo u fabrici, koja će biti ugrožena nekim nivoima automatizacije ili određenim call centrima ili nekim takvim stvarima da će biti ugrožena mašinskim učenjima i veštačkom inteligencijom, tako da nisam siguran da mogu da dam neki previše dobar odgovor, sem opštih crta, znači da mi moramo da gradimo kulturu zarad našeg ekonomije, hajde tako da kažem, da na avangardni deo, zdraviji deo naše ekonomije jako gura se ka IT-u. I to smo primetili, to je nužno i to je dobra osnova. Ono što mislim da je odgovor delimično na ovo pitanje, ali opet se radi o određenom procentu žena koje su i talentovane i obrazovane i mogu da biraju koju će karijeru. Mislim da treba da gradimo kulturu grada ljudi koji razvijaju proizvode. Znači, ne samo koji programiraju proizvode, nego to bi se nazvalo menadžer proizvoda, produkt menadžere, gde mislim da je velika prilika da se žene mogu digitalizovati, ali to u mlađim godinama. Znači, da ne postave sebi cilj, to je mislim da je bitno, da u ovom svetu jedini način da danas se iskoristi prednost digitalizacija ako žena bude programer, mlada devojka da bude programer, mislim da je to dosta ograničavajuće, da je svakako jedan put, ali mislim da nikako nije jedini put. I jedna od stvari koje verujem da će u idućem periodu biti jako deficitarna našoj IT industriji je upravo menadžeri proizvoda. Ukratko, to su ljudi koji treba da razumeju realni problem i da kažu programerima šta da rade. To je zanimanje koje je vrlo deficitarno, fali ljudima i po našem iskustvu izuzetno je, za razliku od IT-a, to mi je, da kažem, kao ilustracija, da završim tu, koja je i u Infostu, znači mi smo svuda 50% kompanija, zaista, čak bih rekao u domenu direktora kompanije vidimo su žene dominantne, ali u globalu smo 50% po svim sektorima, sem u sektoru IT-a. Tu smo zaista muški dominantna kompanija. Ali u sektoru product managementa, znači ljudi koji govore programerima što da rade, mislim da postoji blagi plus na strani žena. I mislim da to je jedan od karijernih puteva gde mlađe populacije treba da se usmere, znači da nauče osnove kako sistem radi, da imaju osnove šta je algoritam, petlje algoritamsko znanje što je sad danas dostupno, bilo da koriste naše kurseve na srpskom jeziku, bilo koje se sada koriste u školskom programu, bilo neke druge. Šta radi starije generacije, ne osjećam se kompetentnim, iskreno da budem, kako tu možemo pomoći. Bili su programi za prekvalifikaciju programere, to je definitivno jedan od smerova, ali kako kao društvo i šta tu možemo uraditi, mi se tu nema lakih i odgovora bez ozbiljnih istraživanja, bar nema da ih ja znam.
Hvala Stefane, sa ovim menadžerima pozicija ste mi dali dobar uvod za sledeće pitanje koje sam htela da postavim Dejanu, jer treba da sagledamo i taj ugao kako kompanije, pored toga što nude ove opcije za svoje zaposlene, kako na drugi neki način mogu da doprinesu tom skraćivanju vremena koje se troši na neplaćene poslove ili koje se pak ulaže u neplaćene poslove na neki način, tako što će kompanije, na primjer, kreirati neka tehnološka rešenja kojima mogu da skrate vreme i ako u tehnološkim kompanijama imamo manje žena kao što imamo, bar kako statistika kaže u Srbiji, da li postoji neki rizik da ta rešenja koje se kreiraju, ukoliko ih kreiraju mahom muškarci, da neće možda biti dovoljno prilagođena ženama? Ako takav rizik postoji ili čak i ako ne, šta je vaše mišljenje, Dejane, zašto je važna inkluzivnost u takvim kompanijama i da li je važna, šta time možemo postići? Postavili ste nekoliko interesantnih pitanja oko načina formiranja timova, izbora tehnologije, odnosa žena i muškaraca, značaj uključivanja žena u timova, edukacije. Ja ću da probam da u narednih par minuta što više odgovorim na ovih pitanja iz našeg svakodnevnice. Kada se jedan tim stvara, bez obzira da li je to razvojni tim ili tim za implementaciju, uvek se polazi od toga šta imamo mi kao zahtev korisnika, odnosno šta je to što treba da se napravi. I tu prva stvar dolazi do toga da se podele potrebne uloge na tom projektu ili fazi razvoja i tada stručnost, prva stvar je ono što dolazi na sto. Tada, nakon toga, kod mene u timu većina ljudi ima urađene profile ličnosti. I tada, prema raspoloživosti ljudi koji su u našoj firmi, u skladu sa drugim projektima koje imaju, mi pravimo timove i uklapamo ih da moraju da budu funkcionalni timovi da funkcionišu na tim nekim novim projektima. Jako je bitna različitost da postoji u tim timovima i to se pokazalo kao fenomenalna korist za sve nas i za nas u fazi pripreme, razvoja, implementacije za samo korisnika jer daje jednu sveobuhvatnost, daje bolji pogled na razne izazove